ova izložba je nastala iz razloga da bi mi pokazali iz nekog drugog ugla šta se dešava i šta stoji iza ovih fotografija. Time ćemo pozvati naše sugrađane da dođu u naše prihvatilište. Mi ćemo im rado ispričati šta se dešava iz ovih fotografija, znači koje su životne priče ovih naših pasa. Cilj nam je bio da izvučemo emociju od ovih naših pasa ovde koje vidite. Neki su i dalje u prihvatilištu, neki su u programu CNR, a neki su udomljeni. Ja i vama isto mogu da postavim pitanje kao i našim sugrađanima, da li možete da prepoznate koji je udomljen, a koji živi kod nas. Udomljenje kod nas je u potpunosti jednostavno, dovoljno je da dođete kod nas u prihvatilište svakim radnim danom od 8 do 14 časova. Mi ćemo porazgovarati s vama. Od nas je 268 pasa koji se nalaze kod nas u prihvatilištu. Sigurno ćete naći nekoga koji će vam prirasti za srce i kojeg ćete moći udomiti. Isto tako mogu da se udomi i psi koji se nalaze u programu Uhvati, steriliši, pusti, koji radimo od septembra meseca. 156 pasa smo pustili, znači čipovali, vakcinisali, sterilisali, očistili od parazita i stavili markice i vratili ih na bezbedne lokacije za građane, a tako i za same pse. Znači i oni su uvek spremni za udomljenje, znači ako neko želi posebno njih da udomi, može da se javi naše prihvatilište 620-450, ista je procedura kao i udomljenje pasa iz prihvatilišta. I sve je u potpunosti besplatno. Milica je pas koji je tokom prošle godine nađena vezana za žicu po čije su noge bile u jednoj vrsti omče. Da bi se oslobodila, ona je izgrizla svoje šapice. Uz veliku pomoć i požrtvovanje našeg budućeg, da kažemo, to je sadašnjeg udomitelja Slavka Engija i naših veterinara, mi smo uspeli Milicu da oporavimo i da se na kraju Milica udomi. Vidite da je ona dobro sada, da je zdrava. Jedino što bi možda bila pomoć neka vrsta malih proteza na nogama da bi se lakše vidjela. Pa Milica i ja smo se upoznali 1. januara ove godine. Znači nekih 10 meseci kako se poznajemo i lepo se družimo, zbližili smo se. Tako, volimo jedno drugo. Kakva je Milica kao pas? Milica je jako frustrirana, dosta bila u početku. Pojela se i ljudi i drugih životinja i svega, ali sad se popravila, mislim, ohrabrila se malo i sad je jedan dobar pas. Onako i maza je velika u stvari, da sam ja nju razmazio, nisam, to je verovatno jasno. Maza je, pitoma je i tako, ono, sad je dobro, zadovoljno. Nikad se nisam jednom sekunde pokajao što sam je u svoji. Inače, Albert je naš fotograf, umetnik, ovo je si njegovo. Izložba je pod nazivom Humanizacija pasa. Ideja svega toga je ta što se psi i ljudi mogu staviti u istu ravan zbog emocija, s time što nas izdvaja razum i mi smo ti koji trebamo ključnu stvar da uradimo, da našu emociju sa psima podignemo na viši nivo, s time ćemo podići i dobrobit prema psima. Suština ove izložbe je ta što se psi nalaze u raznoraznim ambijentima, znači da su njihove emocije različitog nivoa, od tuge, patnje do sreće i zadovoljstva, što uopšte ne utiče
ambijent na njihovu emociju, već taj odnos ljudi prema samim njima. Da li sve ove kuce, da li su znale da poziraju? Ne, da. Vrlo teško je fotografisati pse, ali uz neku moju stimulaciju dok sam ih fotografisao i ljudi koji su, kako se zove, pomagali u svemu tome, su doprineli da uhvatimo taj neki moment. Nije bilo lako, nije to nastalo iz jednog klika, već bilo i po stotinak fotografija za jednu emociju. Šutko je bio na ulici jer je bio mnogo kupav zapušten, a ja sam mu dala ime Don. Koliko dugo se družite? Godinu dana. I kako se slažete? Super. Mnogo je dobar pas. U stanu živimo, poslušan je. Ja radim 12 sati, ništa ne napravi po stanu. Čak me čeka da ga izvedem. Tako da je predobar pas, stvarno. Don, ali da vidite kakav je bio. Slavko je ovo bio kada je došao kod nas, ali na ulici se skroz zapustio. Kupav ili Don je pas iz CNR programa? Znači on je iz CNR programa, bio je u ulici,